Ne čekajte s uređenjem dječje sobe. Ugovorite gotovinski kredit u ZABI s fiksnom kamatnom stopom u samo par klikova putem M-kredita ili kod više od 1000 bankara koji su vam na raspolaganju na preko 100 lokacija. ZABA. Banka za sve što vam je važno. Sada ugovorite gotovinski kredit još brže uz opciju M-kredit putem M-ZABA aplikacije. U par jednostavnih koraka bez dolaska u banku.